Šta je grappling? Znaš, to je nešto što mislim da ljudi ne znaju zapravo. Pa mislim da ti bi to bolje objasnio. Pa znaš kako, borilački sport koji je nekako nastao iz brazilske džiu-džice, evolucijom, brazilske džiu-džice je sport vrlo sličan džudovu. Ljudi ga često ne znaju, mešaju ga sa kapoerom, misle, aha, to je onaj ples i tako dalje. Ne, brazilske džiu-džice je borbeni sport gde ti imaš protivnika koga treba da primoraš bez udaraca na predaju. Naravno, u sportskoj džiu-džici postoji poeni. Isti takav je grappling, samo se radi bez kimona. I jednostavno je evoluirao zato što za potrebe MMA kao savremenog gladijatorskog sporta, znači gde su stvarno momci potkovani u svim aspektima borbe, morali su da naprave nešto što će biti još prihvatljivije za MMA, pa je tako iz brazilske džiu-džice nastao grappling, koji je u stvari brazilska džiu-džica bez kimona, koji zbog hvatova za kimono ima izvesne specifičnosti koje ne trebaju za MMA, i tako je evoluirao grappling, koji je u stvari najsavršeniji rvački sport. Znači, sve je dozvoljeno praktično, sve osim udaraca. Naravno, nema prljavih poteza, ali jedan savršeni sport gde protivnika treba nateraš na predaju bez udaraca. Tako da je definitivno nešto što je trenutno mainstream u tom rvačkom grappling sportu. Da, to je sad zanimljivo, zato što gledajući recimo UFC, ono, naš godinama unazad, u početku je striking, odnosno kao udaranje, bilo dosta dominantno na najrazličitije moguće načine, i onda su se pojavili, koje godine otprilike su počeli se pojavljuju brazilski jiu-jitsu? 90-i neki, mislim da je pa to da, bilo. I da, onda Gracie, je... Gracie, familija Gracie, oni su uveli revoluciju što se tiče u samom tom tadašnjem Ultimate Fightu. Da. Oni su uveli tu jiu-jitsu, tada je bilo dozvoljeno i u kimonu da radiš. Jeste, sećam se ti stari snimaka, da. I tako da oni su držali jako dugo, da kažemo, tu titulu kao najboljih u Ultimate Fightu, baš samo zbog te dominacije u parteru. Kasnije je to, što kaže Vuk, evoluiralo sve i naravno i onda su malo drugačije uspostavljena ta pravila u UFC-u i tako dalje. I znaš šta, kad ti uđeš u borbu bez kimona, ne možeš da ga hvataš, nemaš. Kod nas ti u principu ADCC je dovoljno samo u šorcu da se pojaviš, ne moraš da imaš gore ni taj aktivni veš, rash guard i... Da, ni majicu, ništa. Da, ne mora. Nije, mislim, nije obavezno. Gaće more. kad vidim ove neke ekipe koliko kratke šorceve furaju, samo sam u fazonu, molim te da ima gaće ispod. Pa dobro, verovatno nosi nešto ispod, da će to biti tangi ili sad. Ne, šta, svega ima. Sve ima. Svega smo se nagledali. Ajmo ovako, ljudi verovatno ne znaju i volio bih da se nekako ništa ne podrazumeva. Kada se radi u kimonu, kada se vežba u kimonu, ti zapravo imaš tonu nekih hvatova koji ti otvaraju gomilu mogućnosti za završavanje protivnika koji ne postoje bez kimona, kao što su recimo rukavi, nogavice, ovi reveri i tako dalje. Pored toga može i svaki drugi deo odeći, jel te, da bude u zavisnosti kako se odmota situacija ili raspojasa kimono, jel te. Ajde, kad smo već počeli sa UFC-om, onda je nekako dugo dominantna bila ta borba u parteru, zato što prosto čini mi se negde da borci koji nisu, dok još nije postao mainstream, dok još nisu savladali, dominantna je bila borba u parteru i između ostalog istovremeno prilično dosadna publici koja nije razumela šta gleda. I čini mi se negde kada drugari igraju UFC, igricu na Sonyu, da nikome nije jasno šta se dešava i kako da se igra kada dođe do grapplinga. Znaš, ali sada su svi polako počeli da se, mislim, ne polako, nego sad je grappling je postao neodvojivi element UFC, odnosno MMA, i sada se manje više češće dešavaju borbe u stand-upu nego ranije, zato što su prosto ljudi naučeni kako da brane šta treba. Pa da, zato što su oni navikli su, što kažeš, video igrice, navikli samo da se udaraju. Treba ljudima i omladini proširiti svijest vezano za samu džiu-džicu, za samu tu filozofiju i koncept borbe. Treba ih upoznati, tako da ovo je idealna stvar da se malo taj širi auditorijum upozna sa samom tom materijom. Često ljudi kad vide ko ne poznaje šta je to, on dođe i gleda šta rada i valjaju se tu, šta mislim, znaš. Ali u stvari, jeste, ali
na, ovo što mislim da, da mnogi ljudi ne znaju kad si iđeš u taj parter, koliko može da se osjetiš nemoćno kad radiš s nekim ko i ole zna, ne mora da bude neki baš ekspert, da bude crni pojas, ali dovoljno je da zna da te izoluje, da te stisne, da ti drži poziciju, da se osjetiš totalno nemoćno. Znači. Da, hajde da govorimo o toj bespomoćnosti, pošto je to meni bio jedan od najfascinantnijih osjećanja, ovaj, zapravo kada sam se prvi put susreo sa sportom i negde možda inicijalna ono, kapisla kao zašto sam počeo da ga treniram sa željom da savladam upravo baš to osjećanje. Ono, kako je izgledao vaš prvi susret sa greplingom zapravo? Pa evo, ja ću kažem, ja imam zanimljivu priču. Pre 20 i nešto godina u školi trenirao sam gimnastiku i bio sam dobar u tome, mislim dobar. Srpska gimnastika nikad nije bila na nekom zavidnom nivou, ali smo imali dobre pojedinačne gimnastičare koji su bili super. I moj trener je bio Zoran Vranov. To on je čovjek, M bio gimnastičar, M difovac, M ekstremno jak sportista, kaskader, neviđen, ima dve svetske titule u kaskaderstvu, znači jedna muškarčina neverovatna. Čekaj, samo sekund, izvinite što te prekidam. Ja mislim da ja poznajem Vranova. U stvari znam ga. On je beše, samo sekund, on je onaj ludak što je preskakao automobila u pokretu, skakao sa velikih visina. Tako je, i on je bio rekord u skoku u vodu s 37,5 metara na glavu. Čovjek koji ne može od mišića da ispravi ruke. Udara direktno čelom, pošto ne može da digne ruke skroz gore, čelom udara s 37,5 metara u vodu. Evo, ja kao neurohirurg vam kažem, sa 37,5 metara udarac u glavu, u vodu kao udarac u beton. Čovjek izlazi, pozdravlja publiku, ništa. Mislim, neverovatan čovjek, stvarno. Ja sam se zalepio za njega, ne samo da treniram gimnastiku i mi smo sa njim išli iskakali, mislim, ludila smo, pravda, ja sam bio ono nemiran. I odem sa njim, šta ti kažem, kad padnem sa vratila i ovaj, razbijem se kao zvečko, on mi kaže, idi kući, trenere šah, idi probaj ponovo. A ja tresem se, ne smijem da stanem ponovo. Tako da je gradio u meni stvarno to neki borbeni duh i ja prilikom nekog salta padnem i slomim ruku. Odim pritom i on prvi vrati ruku, namesti mi ruku, da mi je skroz bila deformisana šaka. I odem nekom, prilikom tad odem u urgentni centar i tu bude profesor Bumbaširević koji je Marko Mošević, čuveni naš mikrohirurg za šaku koji me pogleda. Inače i moj igrom slučaja poznajemo se privatno. I on mi kaže, ma šta ćeš na gimnastici? Da, ja sam. A on je inače dobar bio sa Jovanom Žerjalom. To je čovjek koji je doneo brazilsku džiu-džitsu u Srbiju. Prvi naš crni pojas, jedan od prvih u Evropi, Pindukin crni pojas. Koji je, ja sad onako nikad nisam razmišljao o borilačkom sportu. Ja sam to dete u osnovnoj školi bio. Možda početak srednji. I kaže on meni, ajde kao ja te vodim, pusti gimnastiku, vodim te ja na brazilsku džiu-džitsu kad se malo oporaviš. Ja se mislim, koji će đavo tamo da me biju, nije to za mene, vidi, bavim svojim, planirao sam da se svetski bavim gimnastikom. Dolazim, prvi trening, rekao, ajde da ga ispoštujem, da odem, da probam, da vidim kako to izgleda, da kažem, nije ovo za mene, vraća se ja na gimnastiku. Dolazim ja tamo, popriču, spreman i pored povrede, ja sam trenirao, stvarno sam bio razgiban, jako, gimnastičari su stvarno jaki momci, radio sam ono, tu basic snagu, 1:1 se to zove, osnovna snaga. Neko dete od 12 godina kad me dovatio mali, pa ja nisam mogao da verujem, 3 puta manji od mene, isto neko dete, ali već sam ja bio stariji od njega 4-5 godina, zavrte me ko u perecu. Ja rekao, šta je ovo? Verujem, i nikad više na gimnastiku nisam otišao. Ne zato što ja cenim i poštujem i volim, ali ovo kad sam video, što ti kažeš, taj osjećaj superiornosti ovoga koji zna i inferiornosti ovoga, neverovatno. I dan danas, posle 20 godina, taj osjećaj me ne napušta da svaki put ima nešto novo da se prođe. Neverovatno, neverovatan osjećaj. Tako da, eto, to ti je moja priča kako sam, baš kaže što kaže, taj osjećaj koji si ti osjetio na treningu, isto to sam ja osjetio prvi trening kad sam došao i to me i zadržalo najviše.